Veliki po svima ljudi, dobrodošli u još jedan epizod na kanal ljudi. Evo nas ponovo u Minecraft preživljavanju. I ljudi moji, znači danas vas čeka jedna jako brutalna epizoda. Tako da ostavite ljudi moji like, znači obavezno svi lajkujte ovaj video. Znači hvala vam puno od srca na podršci. Ali kako bi jednostavno dalje nastavili, treba nam i dalje vaša podrška da pobjedimo sve ovo i da se napokon vratimo na naše staro mjesto gdje smo i bili, da se riješimo svi ti neki kletvi. Uglavnom ljudi moji, pretplatite na kanal ukoliko ste novi i uključite notifikacije da budete obaviješteni svakom idućem klipu koji izađe i kod mene i kod KC-a, tako da u KC izašla epizoda u 9 sati, tako da je brzo čekirajte, vidite šta se kod njega desilo i kako smo zapravo završili kod naše kuće. Uglavnom da više ne ljubimo, uživajte u epizodi. Šta ću se, se zamorio da bi bio krava. Oj, nje, alo, šta, vidi ga šta si savio, majko mila. Gdje si ti, ne, čovječe, na šta ti si se naspavao? Ja sam buraz, Pa ti jesi cijelu noć sam pazio na tebe, budalo jedna. A čime si ti pazio, ma šta si pazio, pazile su ove sve životinje, ba čuju se ta što sam morio glavu od njih. Nek na šta kad si? Nemoj zvonit, nemoj sanit, budalo glavom i kuće. Morao sam malo. Dođi dal, joj, pa gdje stavi meni, brčo, evo ga, još nisam jednom baš nahranio, evo daći te Tinex. Šta je? Šta je, bole? Ja vidi ovo iza sebe! Šta? Pa nije valjda, joj! Čekaj, još malo? Brate, ja, evo, ja ti iskreno kažem, ovako to više ne idi. Evo majke, ja nisam do kraja pročito, i do prošao sam kraj ovoga i nisam skontao, da vidim. Još malo vremena vam je ostalo, popijete napitak. Kakav napitak, buraz? Čekaj, šta ovo? Uj, napitak, šta, u čemu priča? A buraz, hoćeš da si će ostaj, da ti daći sve! Buraz. Pa imam ja ovaj napitak, instant damage za vojku. Al to je od onog duha, buraz. Pa neću vada to pit, jo, nešto pit, nema šansa. Neću nija to pit. Ma bježi, neću pit. Evo tebe. Ja sam na čovjeka koji... Dođi vama. Dođi vama, rekao sam da dođeš. Ne, budala, alo, bolan. Međede, a mora li onda challenge bar? Može li onda bar challenge? Kaki challenge? Pa, ko će popit ovo? Neću sigurno nija, neko će ga mora popat. Al duh je tu ostavio, buraz. Ma ostavim ja njemu... Vrat se vam. Evo, daj ga, sač ga ja. Neću ga razbit. Daj ga sim. Neću bacit ćeš ga neđe i opet će nam dug doći, sve će nam uništiti. Neću ga bacit, daj ga sim. Šta ću rad sad? Daj ga sim. I ti ćeš skinut klijet u mog mi šta ću rad, biješ tamo, neću da nam žaba ne... Zatvaraj ovo tu. Zatvori. Kaci, ima jedna stvar. Vidiš ovdje, zaboravio sam ja zapisat svoje ljude, a da ja to ono uradim, ma šta ti misliš? Jesu li oni nas zapratili? Hoću, daj mi. Jesu li oni nas, šta misliš zapratili, a? Pa ja mislim da jesu, ja sam to vidio, meni to na oči mu... Evo ovo ćemo KC ovdje sklonit, op, ovo nam ne treba, šta se ovo otvara. Idemo, uglavnom veliki pozdrav za sve one koji su nas zapratili ljudi, idemo da danas nastavimo 3 osobe, tako da ukoliko i vi želite pozdrav u idućem klipu i da završite na ovim tablama, brzo nas zaprate na Instagram, imate dole link u opisu, tako da evo veliki pozdrav za prvog danas, a to jest Božo Radisić, veliki pozdrav legendo za tebe, idemo te zapisat, Božo Radisić. Ili je Radišić, ali jednostavno nema kvakice, tako da moramo. Imam onda Begičić, Ajlu, tako da veliki pozdrav za tebe, hvala ti puno što si me zapratila i mene i KC-a. Idemo to zapisat i Miškov Josip, veliki pozdrav za tebe, legendo. Tako da ljudi moji, ukoliko i vi želite da dobijete ovako jedan pozdrav i da budete tu, a uskoro ćemo ovdje negdje napraviti jednu veliku kuću koju će biti samo pozdravi za vas, tako da brzo nas zaprate. KC, a šta ti misliš da mi napravimo neku kao sezonu, kao u prvoj sezoni da postavimo na jednom zidu, onda kad bude neka druga sezona, nekom drugom zidu. Šta ti misliš, buraz, kad ovdje ovako, znači, napravimo jednu kuću, da napravimo na jednom zidu kao prva sezona, na drugom zidu druga sezona. Pa šta ti je, bolan, šta si nervozan? Pa nervozan sam, ne bi ja pio taj napitak. Ali ajmo napravi, brate, challenge ovako. Ko, na primjer, upeca prvi 5 riba, eto on, ovaj, to će ovaj drugi koji izgubi, ko ne upeca na vrijeme 5 riba, on će da... Može. Sada vrat se, bolan, već samo isto vrijeme, nemoj me zezat. Ja, čekaj, ali ja da uzem pravi.
Ima li tu štapova? Ima, jedan tebi, jedan meni. Ne, vrati ovaj, vrati taj je moj. Ne, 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 no, nije. Mojka je moja. Nije, vala, ja je uzo. Vala, ja je uzo, ljudi moji, vidli ste sami, tako da. Aj. Čekaj, stani tri, malo. 3, 4. Ovako, ićemo, ićemo na 3, 4 sad, jel može? Dobro. Okej, okay. 3, 4, sad. Uhuuu! Jo, isto okay. Vrijeme, nijači. Da vidimo, e, da vidimo ljudi moji, ko će imati više sreće, ja ili Kaci? Koliko riba moramo? 5 riba. Znači 5 riba. Jaj. Ali mora biti 5 riba, ne name tagovi i te slične stvari, tako da. Ja. Ajde, idemo. Evo idu, idu, ide, idu ribe. Ide na mene. Ne. Meni? Brate, jel me sprdaš? Evo i meni. Ja sam prednosti, valani! To? To, evo ga. Dobro je. Ajde, ajde upecaj neku konzervu, buraz. Neku konzervu. Ajde, neću da pijem ovo. Neću da pijem ovo i gotovo. Evo meni ide. To je to. To je to, idemo! Brate, to je to! Idemo! Šta je ovo? To. Ajmo treći, evo ti je, nemoj, joj, glasan. Ja, kakve sam sreće, ja sam nešto deseto. Gledajte sad ovo. Znači, ja sam uvijek tako loše sreće. Ajde, nešto bolje. Neku glupost da upeca. Evo, knjigu peca ti! Neću, šuti tamo. Joj, šta je ovo, ajde bola. Hoćeš? Kom će doći, hoće tebi, hoće meni. Neće, ni meni, neće, ni tebi. Meni. Brate, me sprda neko. Jo, nije to. nije riba. Ne, bol sam. Brate, me neko zezan. Upecao sam zdjelu buraz, ono. Od svih stvari ja zdjelu upecam. Ma. Pa čekaj, ali ovo. Eto. Opa. Šta evo sta? Riba. Kako je to riba? Kako je to bala riba? Nemoj mi bala. Nemoj me. Salmon. Gdje promijen na nju, brate, da vidiš. Neću da promijenim ti na svoju. Jo. Brate, nema riba. Evo. Ide tebi. Dobro. Ide meni. O, šta je to? Jo, o, meni došla. Meni došla buraz. Ja se na kraju pecao. Ja imam 3 te ribe. Jesi ja su? Imam 4. Ja imam 4. Pa ja imam 4 ribe. Kako imaš 4? 3 ove i jednu ovu. Jo, ozbiljno ja kaže. Ja znači imam 5 riba, ali ona kako? Jedna je otrovna. A da, to se ne pika, to se ne jede. A sad znači ovo odlučujuća buraz, ko će da dobije? Ko će da dobije? Čekaj. 4, 3, ja kad 4. Vidim je Hurić, ja sam gotov. Evo je! Ne! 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 Vratila se riba, moguće! Ajmo sad, vratila ovo. Ali nije se vratila, vidi tamo je. Pa ne bi kao se, brate, ali nisi upecao, mislim, razumiješ, ona je tamo otišla, ono. Ne bi kao se to. Ajmo, evo je, evo ga. Evo je, ne, nem tak, brate. Nem tak, to, ajde, molim te, riba, molim te, molim. Ne, daj mu nešto deseto, Daj mi ribu, Nešto deseto, evo je. Šta je? To! Višengrad je dobio. Idemo riba. Ajde, evo je. To je to. Idemo, Kace, izgubio si. Gledaj ovo. Znači, evo ti, pokupio ove ribe. Evo, pa gledaj, evo moje ribe, gledaj. Kace, ja sam se malo zeznuo. Ja sam imao jednu ribu u sebe već. A onda ništa, buraz, a meni bilo čudno. A džubre jedno što si se plaćao prije meni. A jesi govno, evo. Ljudi, pisao da je prevaran. Nisam, brate, što sam prevaran, buraz, mislim. Pa zato što si bacio si prije meni. Ne. To! Ja se upecao. To neću pita. To. Nemoj me tuć, ti ne budalo jedne izgubi. A šta nemoj tuć, brate moj? Aj joj, brate, ja moram popit. A šak mi se šta desi, brate, od njega? A, ne znam, ja bježim od tebe. Od tebe nam je. Dođi da te pogodim sa njim jednom. Ne, stani bala. Evo, budalo jedna. Aj, stani. Ništa, buraz, pijem. 3. 4. Sad. Ala, koliko mi skide, brate, damage-a. Gdje nosi ovu bocu, neće više. Ala. Bježi od mene. Nosi, baci je neđe. Pa evo, vodu ću je baci, bježi. Baci, brate, ne trebam jedna više. E, jesi i bacio, bolje bi u komunalnom. Ajmo spava, buraz, brate, meni treba hrane. Sad ti, budala jedna... Aj spavaj ti vani. Neće vani, bježi! Pa budala. Nisi sigurno ni unutra, vjeruj ti meni. Ajde gore, ma šuti bolan. Šuti.
Sam ljudi, moramo cijelu farmu da prerovimo, ne bi našli još koju skrivenu porku. Brate, a bila ti ovdje jedna skrivena porka u tvojoj epizodi? Ja sam ju skinuo, ja se uplašio. Jel, ljudi moji, pogledajte ja, isto tako u KC epizodi, šta se sve desilo. Buraze, ti čuješ ove soundove? Ja idem spat, ja više ovo ne mogu. Ne mogu nije. Nema hrkat samo! Halo? Halo? Šta je? Šta ti je? Pa budi se čovječe, šta spavaš? Koliko ima? A već jutro, brate! Pa kako jutro, već 10 sati prošlo, ajde. Gdje idemo? Ajde idemo. Ja od 5 sati budan. Ja se nahranio. Šta si ti tako ba rano budan ba usto? What? Ajmo ove ribe ispoj, brate, što smo već ovdje imali. A evo. Ali ja mislim da imali samo... Eto tebi jedna riba, eto tebi jedna riba. Pojedi. Evo, tebi dvije. Aj pojedi, ako pojedi, aj smiješ jedan. Aj pojedi, ako smiješ jedan. Neću, buras, to sam zadnji put pojel, nije mi bilo dobro. Jel to vaš uzeti, to mam lijeko, a? Bez džubre, jedan. Neću ništa. Tamo čekaj da se ovo samo ispeče, buras. Inače, moramo ljudi da svaki čošak prerovimo, da nađemo imali više ikakva tajna poruka. Jer ukoliko nešto nađemo, ljudi, to će nam biti kraj. Če si nestao, buras, nemoj me plašit, molim te, dođi vamo i budi sa mnom. Znači, a čekaj, ako zatvorimo, znači ovo se brije, jaj. Če sam ti pjevaj, e budi tu, nekoga nema samo, budi tu! Šta ti je, budalo jedna? Daj još te ribe. Šta ti meni tu, daj mi tu ribu, bolan. Koju ribu? Pa sad šta si uzu? Ne znam ja nikakvu ribu, ej, si vratio štap tamo? Bola, daj mi ribu, buraz! I rekao, jesi vratio štap tamo? Daj mi ribu! Pa dobro, evo ja pokupio, evo ti. Ti pokupio, pa ja ko će drugi već ti. Vrati štap na mjesto, vrati ga. Evo, ostavio sam. Ostav ti i onaj, sve što si u pecu, džubre jedno. Kaci, alo, nemoj. Unutra je. Dobro. Kaci, evo zbilj se, bola. Ajmo prerovi samo ove čoškove, buraz. Vidio, ti ne. Šta je? Ti ne vidi ovo, opa! Ja sam znao ljudi da se on drogira, ali on neće da prizna i to vam je to gotovo, znači. Kad se, znači, svaki kutak provjeri, znači, moramo vidjeti. Dobre, bo, tražim ja. Šta je ovdje, jel ovo neka rupa? Nije. Dobro je. Znači, ljudi moji, znači, moram da provjerimo. Kad se je dočekala u njegovoj epizodi, jedna porka mene dočekala u mojoj. Da ću kod krava provjeri, ti ne si čuo. Ajde, provjeri kod svinja tamo, vidi, jesu ovi tvoji dobro, naš. Krava. Čekaj, dadimo vam još. Brate, ova sugar cane raste. Al fazom, brate, ne vidim ništa, ono. Brate, dobro. Ništa. Oj, slomi neko izvan kreže, majko mila. Dobre, idemo se spust dole. Kad se, jesi gledao van kod pigisa i toga? Nisam to gledao, gledam kod krava i sad odmah ih hranim. Ma, šta njih imaš hranit, buraziši? Gdje ste vi? Izvini, ja nju malo udari. E, idem ja provjer gore u kućici, na drvetu. Može, ljudi, mora bi uskoro napravit neke nove kućice. Šta je ovo vam? Joj, gdje ribe bacio budala, pa neće tako one da rade, ako si u pecu ne mogu više da žive. Idemo da vidimo. Ma mrš, ne treba mi to, bježi s njima. Idemo da vidimo ovdje. Ovdje ništa. Česti mali. Ajde tamo kod KC-a, čekajte on. Dobre, nema. Buraz, nema, znači nigdje ovdje. Dobre. Idemo se spust dole brzinski. Pič bangoš, znači spuštamo se brzinom svjetlosti. Dobre, KC-a, gledao možda gore. Šta radiš ti? Jesam gledao, nisam ništa vidio, evo hrani mi. Množim se. Ljudi, je li on normalan? Vi me reste, je li on normalan? Množe se kravice moje lijepe. A, dobre. Ja, tio sam nju udart, izvini. Ali što bi mene onda udario? Pa, bez... Kad se trebamo gore, ovo isto zakrpi, buraz. Pa ja, odaj ja po drvo, jel može? Sad ću ja, dolazim ja. Sjećate ovoga. Aj, donesi, buraz. Ja imam ovdje isto neke stvari. Op. Ljudi, morali bismo ovo isto nekako da zagradimo. A dobro, sačkat ćemo mi to. Dobre, gore smo bili, sve smo ljudi moji obišli. Ije, nisam kod čomana nikako bio, idem da vidim da nema možda tamo. Jer ljudi više nikad ne možemo da znamo gdje će nešto da bude. Napravi, ja to zakrpati. Dobro. A buras, to je grom, ja mislim, lupio. Pa nego šta će drugo, brate, pa i u mene, jesi idio tamo na kući, brate, kad je bilo? Ja. Ajde, a kuda si ti misliš popit? A ja. Ajde. Daj. Ništa, pa dobro, nisam mislio, nisam znao kak ćeš. Jesi budala majke mi. Aj sam skoč, ba ne jeste ništa biti. Evo na ovo skoč. Sam, evo postavit ću ti ja, ajde.
bre. Eno ga, jaj, srijeću jedan. Htio si me. Ne, nisam ništa ja htio, nemoj ti meni, nemoj ti meni suplju ovakvu naku. Dođam kad si. Pošto, ja nisam nigde našao. Šta ti misliš da mi jednostavno sakrijemo se u kuću dok ovo se ne prođe? Brate, svijedno je karantena, svijedno je sve nekako čudno. Ja ću, brate, otići gore u sebe, malo ću ležat na krevetu, igrat ću igrice, igrat ću malo Brawl Starsa, igrat ću zube. Dobre. Aj. Igrat ću zajedno, budala, nemoj ti sam. Aj, mi pomoć, brate, moram u 4 sata svijedno izbacit zuba video jedan. Aj, dođi, idemo gore snima, buras. Čekaj, šta je? Da vidiš, brate, šta sam dobio, znači sašit, šta je bilo? Šta sam uradio? Slušaj me, još jedan put mi vrata pred nosem zatvore, ovom lopatom ću te udarati. A nisam namjerno, buraz, nisam namjerno. Svaki put mi zatvoriš nos i potrebno svaki put. Nego još ti meni pomoć, brate, da snimimo tu epizodu, ili šta? Ajde, u 4 sata sve jedno izlazi, buraz, valjda će izaći do tada, ajde, može. Ajde, dođe vam kod mene, evo ovdje ću snimati. Oj, kod tebe, tu. Juuuuj.